Iako su i tokom praznika bile angažovane prvog radnog dana, putarske mašine radile su na krpljenju udarnih rupa u ulici 14. oktobra u naselju Muzička kolonija. Za meštane ovog kraja to je samo privremeno rešenje. Trenutno se nalazimo na raskrsnici ulica Vojvode Mišića i ulice 14. oktobar na samom ulazku u naselje Muzička kolonija. Naime, saobraćajnica unutar naselja je asfaltirana pre nekih otprilike oko 20 godina. Kolovoz je u dosta lošem stanju i trenutno se radi rekonstrukcija pomenute raskrsnice. Zašto ne radimo kompletnu rekonstrukciju ulice 14. oktobar? Iz prostog razloga što planom i programom našeg javnog preduzeća Toplovod je u planu polaganje treće magistrale kroz pomenutu ulicu. Čak i kao privremeno rešenje, radovi u ulici će povećati bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Početak je da se asfaltira ovaj ulaz koji je stvarno bio u užasnom stanju, a unutar ulice se krpe rupe koje su stvarno udarne i koje će pomoći da građani mogu normalno da voze svoje automobile. Ovaj deo naselja Muzička kolonija biće priključen na toplifikacionu mrežu. Naravno, tu tek očekujemo infrastrukturne radove, pa ćemo tek nakon toga pristupiti detaljnijem preslačenju, to jest potpunoj rekonstrukciji ulice, ne bili na taj način uštedeli dodatno asfalta za neke druge putne pravce koji neće imati, da kažem, takvu vrstu ulaganja. Ono što je jako bitno jeste da će sam ovaj deo Muzičke kolonije biti priključen na toplifikacionu mrežu koju, naravno, željno iščekujemo dolaskom treće magistrale ovde dole nedaleko u samoj ulici Đačkog bataljona i, naravno, to su krupni investicioni radovi za ovaj deo Obrenovca. Ono što sledi su radovi na putevima u Jasenku, Zvečku i Draževcu i to po prioritetima koje su istakle mesne zajednice.